Sine, javi večnu svetlost o svetu da objavi, večnu svetlost i večno sijanje večnog Boga, večno postojanje. Sin se javi. Koze, Jarić, ajde. Sve redom berite. Aj, pusti. Pa pusti kad daješ. Čekaj, daj meni u ruku. Daj u ruku ti meni. Aj, daj meni. Pa pusti. Zini dobro. Lili, kako me ide za prst. Dođi ovu mutavu, daj. Daj ovu mutavu. Lutka, digni nju, digni, gledaj, pazite kako lepo je da vidi. I mi nemamo tu takvu, prostite na izrazu, histeriju, da obavezno sve upredelimo. Šta kaže crkva? Otkud ja znam šta kaže crkva? Zašto tražite da se sve mi definišemo? Crkva treba zauzme stav. Koja crkva kaže? Ne treba da igra Tanasije fudbal, to je stav crkva, a druge crkve moje jest da igra fudbal. Mislim, nemojmo da sužavamo i da pravoslavnoj crkvi pripisujemo ono što je nije svojstveno. A to što govorim ne na pamet. Sretne me čovjek na ulicu u Beogradu svoje vreme Knez Mihajlo. Je li oče kad se farbaju jaja? Šta kaže crkva? Otkud ja znam, rekao. Pitaj tvoju babu. Ali on je navikao da crkva njemu kaže šta da radi. Gospodine, vidi malo, živi, zainteresuje se. Treba jednostavno razvaliti svoje tamnice, svoje okove, svoje blokade i dati mesta Bogu. To je osnovno. Vera je davanje mesta Bogu. Vera nije strah, što kaže Dobrica Ćosić, zašto je njegov strah bio, imao je lažnu veru, imao je strah od toga. I on misli da je svaka vera strah. I skoro je govorio, sve su vere strah. Pa gospodine, svoje iskustvo prenosi, to je pre svega pretencijozno na sve druge. Nikad nije osjetio živu veru. Žao mi je, ali nažalost je tako. Zašto? Zato što nije nikad došao u kontakt, u dodir, u okus i ukus živoga Boga. To život može da te nauči, ali daj prostora Bogu. Be Cooper, be you. Da bi ti bio ti, da budeš ti. Taj identitet ili mora reći identifikacija, ja jednako, ja je smrt. Ne može se samo potvrđivanjem sebe napredovati. Florenski je divno pisao o tome da A jednako, A je znači na smrti. Nego treba u drugome uzrastati, kroz drugo rasti, ne gubeći sebe, nego afirmišući sebe. Da kroz to rastu, da napreduju, a ne da postanu sami sebi cilj. Najopasniji Bog čoveka i najrazornije sam sebi da bude Bog. U kanonu Svetog Andreje kažu, postao sam samo idol. To je najstrašnije, da sam sebi postane cedar. Onda ti ne treba ni Bog, ne treba ti niko. Nećeš izgubiti žrtvu, dobit ćeš. Ljubav kad se umnožava, ona se deli. Što je to jaubori? Hristos kao tajna crkve, bez crkve Hristos. To je kao da ga terate iz tela. Otac Justin je umeo drastično da kaže, na zapadu razova pločuju Hrista, gone ga iz tela. On je postao telo, to znači istinski puni čovek. I kaže u Kološanima 2, 9 i 10. U njemu počiva sva punoća božanstva telesno i vi ste ispunjeni u njemu. To je sva tajna crkve kao liturgije, kao tela Hristovoga. I zato nemojte misliti da je crkva neka partija, neka stranka, neka ovi nesrećni političari, prednji komunisti. Misle da je to neka stranka. Kao što su oni stranka. Stranka je samim tim što je stranka, nije punoća. Crkva nije stranka. On je u jednom momentu rekao, znate, bolje je verovati nego ne verovati. Verujući čovjek ima makar neku sreću, pa i ako nema nešto tamo, on je ipak ovdje srećan. To je rekao Volter, jedan bezbožnik, ali koji je bio pijetista, koji je bio poznat, ipak su verujući ljudi srećni. Nije znao ni Volter, ni u tom momentu pokojni prota Milin, da je to apostol Pavle temeljno negirao. Ako se samo u ovom životu uzdamo u Hrista, da smo najnesrećniji svi ljudi. U suštini smo lažovi, kompromisi ljudi. Bolje biti otvoreni ateista. Nego tako, nama je dobro zato što, eto tako, mi smo srećni. Nije vera zato tu da bi bili mi srećni.
Prvo, reč sreća ne postoji u Svetom pismu. Časopisu Sveti knez Lazar piše pod pseudonimom i stalno podržava. Anatema je merilo crkve. Nije i nije. Nijedna. I nije večna i nije trajna i hvala Bogu. Nema anateme za Boga. Sam sebe možeš anatemisati. Sam sebe možeš izdvojiti iz zajednice. I u tome je tragedija đavola. Raj će biti, nema više pakla. Nema večnog pakla. Sad će reći jeretik Ignatije, to tvrdi. Nema, Hristos je ukinuo paklo, razorio. Biće unutrašnje stanje pakla. Ako mene veli starac Siluan svetitelj, a ovi ne poštuju ni Siluana, ni oca Pajsija, ni za njih su sveti ono koje oni smatraju, mnogi ni svetog Nektarija ne poštuju. Ako bi mene Bog ovakvoga gordog samoljubom eto u raj, za mene bi radio pakao, ja bih rekao, zašto ono ispred mene, zašto ovo, meni bi sve vreme smetalo. Raj je, gospodo, isto tako unutrašnje stanje opštenja s Bogom. A pakao je prekid opštenja, prekid kinonije. Raskol sekta to radi, prekida opštenje sa zajednicom crkve. On se bori protiv mundializma, globalizma, papizma i ekumenizma. Ja kažem, oče, gde je tu evanđelje? To su fikcije sve. Dođu njegovi ludaci, sad ne dolaze na groboc Justina, pa evo papiš. Vi nosite papu u sebi. Što nam da tovarite papu kojim ste vi opsednuti? I da ispričam, nek izvinu ove devojke, ali da ispričam, što su mi pričali svetogorci. Negde su pošli grupa mladih svetogoraca i 2 monaha mladih. Izašli iz Svete Gore i naišli na neku reku, kiša nadošla i devojka jedna nije mogla da pređe. Jedan je monah uzme i prenese. Pošli su dalje, onaj drugi monah kaže, vidiš, nosio si devojku na rukama. Kaže, brate, ja sam je nosio i ostavio tamo, a ti i dalje nosiš. Pametno. Tako oni nose papu i opterećeni su papom. Pusti papu s milim Bogom. Ja svodi na neke jednačenja nikakvih ideja, bezličnih, koje u suštini obezčovečuju čoveka, obezličuju čoveka, obezživotuju čoveka. Ili Buda, velika ličnost, duboka ličnost koja vidi jednačinu čoveka u nirvani, da nestaneš, da je glavno zlo želja za životom. To je, nažalost, i nesrećni Freud na kraju zaključio. Posljednjem svome delu s onu stranu 2 principa zadovoljenja. Prvi je princip bio zadovoljenje, da grabiš, da što više uživaš, da svoj libido zadovoljavaš, pa kako ne uspevaš, jer ne može se uspeti, ko što se pesko ne može žeć ugasiti, onda dolazi do čovjek do sadizma. Druge muči da bi sebe neko zadovoljstvo našao. Drugi princip zadovoljstva je zadovoljenje samim sobom. Pa kako i to ne može da ostvari, onda se to izvrće u mazohizam. On je posljednje delo od Freud napisao s onu stranu 2 principa zadovoljenja. A koje je? To je po Freudu nesrećnom da biće želi nebiće, da život želi smrt, da želi ništaviro, da želi ono što je Buda mnogo iskrenije i puštenije nazvao nirvanom. Čoveka stoji pred Bogom, on se u Bogu ogleda. Imate religije, imate filosofije, imate mistike, imate razne druge ideologije koje čoveka svode na nešto drugo ili na nekoga drugoga, udaljujući ga od njegovog samog bogolikog bića. On se može pravi ogledati kao ličnost, i evo prave reči, čovek kao ličnost, ali ne samo kao ličnost, nego i kao zajednica ličnosti, i na to ćemo se vratiti ako bude vremena. Tu se on može spoznati u pravoj svojoj slici. Drugčije rečeno, mnoge su religije nudile za čoveku neki ideal, ili nekog idola, ili neku silu nepoznatu, ili nekog Boga, kako su ga zamišljali, ali pokazalo se da su lažne jer otuđuju čoveka, raščovečuju čoveka. Recimo, indijska, sva mistika o Brahmi i o Atmanu, Unama i o želji da se oslobodimo od ovoga života, da pređemo u nirvanu, da pređemo u neko blaženstvo, ako je to opšte blaženstvo, jeste u stvari da se čovek raščoveči, da čoveka nestane, da čovek postane neka fikcija ili neko samo teperenje i talasanje, a da nemamo ono jezgro, jedinstveno, neponovljivo, apsolutno vredno, vrednije nego sva nebesa, što kaže Hristos. Šta vredi čovjek ako svet sav zadobija dušu svoje navode? Duša je to jezgro ličnosti. Da se raspline pravog Boga kad čovjek nađe, taj Boga oblikuje.
I u Bibliji ja sad radim prevod celog Starog Zaveta sa jevrejskoga i sa grčkoga, da dobio jedan kompletan prevod. I vidite jasno kako Bog oblikuje čoveka, ali se i Bog prema čoveku oblikuje da bi pomogao čoveku u njegovom rastu, ka njegovom naznačenju. Nije Bog postavio sebe kao arhetip, prototip čoveka, zato što mu je trebalo da mu neko služi, onda bi to bio neki sebičan Bog. Đavo je takvu sliku sugerirao Adamu. Znaš, Bog zna ako ti budeš jeo od ove voćke, da ćeš ti biti rava njemu, pa on zavidi, pa zato. I naleteo je na taj mamac naivni Adam, jer je u stvari on i bio sazdan da postane ravan Bogu. Zato ga to zagolicalo. Ne bi ga zagolicalo, mu rekao, ajde da budeš kineski car. Ne znam šta to znači, ne interesuje, ne intrigira me, ne dotiče me se. Ima neka urođena, bogodana srodnost po pozivu, po intenciji, po nameri, po stremljenju, po potencijalu, po mogućnostima čoveka ka Bogu. I Bog onda hoće da ga uzdigne sebi, ali sa učešćem čoveka. I to je ono što mu je zadato. Da slobodom svojom izgrađuje sebe, da raste. Mi ne vjerujemo u evoluciju kako je Darwin, mada i Darwin nije često puta shvaćen, jednostrano je shvaćen, nego u rast čoveka. Čovjek je biće da raste, kao od deta odraslog čoveka. Tako i za večnost. U tome rašćenju čoveka on treba da učestvuje slobodno, da učestvuje ljubavlju. Pričešćujući se, participirajući, učestvujući, zajedničari u Hristu, nalazimo se u toj punoći. Svaki po svom mestu, kako nas je Bog postavio, ili kako mi sebe uključujemo u tu zajednicu. Nema crkve bez vernika, nema liturgije bez vernika, nema đakona bez vernika, nema sveštenika bez đakona i vernika, nema vladike bez vernika. Ako mislimo da je crkva vladika i patrika, onda ne znamo šta je pravoslavna crkva. Zato nemojte mnogo da verujete izjavama, ni sinoda. Srpska crkva nije u izjavama, u stavovima. Koji je zvanični stav sinoda? Narod je umeo iz odluke Vaseljenskih sabora da obori, jer nisu izražavali narod. Pravoslavlje je nešto drugo nego zvanične izjave Vatikana, Ujedinjenih nacija, vlade, sinoda. Ja vam to govorim kao pravoslavni teolog pre svega. Znam šta govorim mi kao vladika. Moje odluke nemojte sutra da slušate ni moji sveštenici, ni moji vernici u Banatu. A ako nisu, izraz onoga što smo, jesmo, što verujemo, u što se nadamo, što kaže apostol Pavle. Progres čovečanstva oslobađa čoveka. Pitanje je, nemam ništa protiv progresa i hvala Bogu, i ne može da ne bude progresa. Čovjek je progresivno biće. I pravoslavlje, da vam kažem, je jedno od najprogresivnijih, da ne kažem najprogresivnije u svijetu. Ali koji progres? Da li progres koji diže skalu nad ambisom da se posle sve surva, takozvana eskalacija, eskalacija u stvari skala razvoja, razvijanje skale, produžavanje, nad jednim besmislom i ćorsokakom, ili je u stvari izgrađivanje pravoga, pa makar je ne dostiglo do punoće, ali zaživi večnost u čoveku. Zato se u ljubavi, u slobodi, u dobroti, u vrlini, u umetnosti, u stvaralaštvu, u služenju čovek oslobađa. Potrebno je da budeš gospodin čovek. Ali kad kažemo svoj gospodin, onda znači i gospodin svoga gospoda. Bog je stožer našeg ljudskog bića. Nije nikakav nasilnik. Bio bi beda kojom bi trebalo da ona svom porobljava. On nas oslobađa. Stojite u slobodi kojom vas Hristos oslobodi. Zato greh porobljava. Greh otuđuje čovjeka. Počinjava ga nečemu drugome. Neka je to na momentu njemu interesantno, zanimljivo, zadražljivo, recimo strasti, ne znam. Obično porobljavaju posle čoveka, jer ga oštete. To su stari stoici još znali. I mučenici su bili čestiti, zašto nisu imali živoga Boga, osjećaj živoga Boga. Živi Bog čini čoveka živim. Lični Bog čini čoveka ličnim. Ali Bog je naš Bog zajednica, trojica. To znači večni sabor, večna crkva. Kad je Mojsije došao vidio zlatno tele, tresnuo one tablice. Pazite, tablice zakona Božjega, tresnuo kamen, razbio ih. Ako ja sad kažem da možemo da spasu jednu dušu, sve kanone da ostavimo po strani, ko što radi Otac Justin, on će reći, to je hula. Nema potrebe da ih ostavljamo, ali nisu kanoni spasenje, da se razumemo. Jer prelazimo na tekstove, prelazimo u suštini na ideološki pristup hrišćanstvu. Nije crkva organizacija, mnogi misle crkva je partija, stranka. Stranke su danas porobile čoveka. Pogledajte u strankama kako je čovjek postao glasački listić ili tačka ili ne znam šta, šraf u mašini. Jesmo za demokratiju, ali ako ovo demokratija što nam stranke preporučuju,
Hvala lepo onda. A na zapadu je slično tako. Razni forumi odlučuju o sudbini tih naroda. Vidite koliko je protesta u Europi danas, niko ih ignoriše ili ih razbiju policijom, u Americi pogotovo, ne može stvarno da dođe do sprave slobode. Jer su napravili tvorovi, napravili zupčanici koji onda melju i to su onda modeli koji se nameću svima. Hvala lepo na tome raju njihovome, bolje da nas ostave u ovome u čemu smo. Oni se podsmevaju sa Balkanom, podsmevaju se sa nama, a nikad nam ne daju da sami sredimo svoju kuću. Evo 2 veka i više, sve vreme se meše. Sjetite se Dostojevskoga kako je sjajno govorio. Sva naša dela čak i nedela, dozvolite to da kažem, samo projave su čovjeka, ali nisu iscrpljenje čovjeka, nisu pravo ostvarenje čovjeka. Neće Bog suditi nas po delima i nedelima. On bi onda bio jedan dobar računči, jedan dobar biznismen koji nagrađuje komu doprinosi, kažnjava komu šteti, ako je Bogu šteta naša zla dela, recimo ako mu nanose štetu što opet besmisleno, ili ako mu koriste naša dobra dela što opet besmisleno, sve to ne treba Bogu, niti mu šteti, niti mu koristi, ali da uzmemo taj pristup. Bog bi bio jedan dobar računđija, jedan kalkulator koji bi iskalkulisao da je naše spasenje plod mojeg dobrih dela ili moja propast plod mojih zlih dela. Ne. Bog će gledati u čoveka da li vidi u njemu ikonu Božju, da li vidi lik sina svoga po kome je stvorio čoveka, da li u njemu ima još čoveka, da li se čovek stvarno ostvario, nadišao sebe, ali ne da ostavi sebe iza, nego da uzdigne sebe u više, da li se usavršio. Zato je mogao razbojnik, ovih dana će biti, čućete, s desne strane, razbojnik, ubica. On se nije ni trunke pravdo, za razliku od levog razbojnika, spasao. Nije ono mogao ništa da doprinese onim nedelima, da ih ispravi. Samo je video da pred njim jedan Božji čovek strada na nevin. To se videlo na licu, to se videlo u odnosu celom. Nema veće radosti od toga da je prvi ušao u raj razbojnik. Ima šanse i za nas razbojnike đakolja. Danas imate takve čistunce, psevdozilote, ja ih zove zurloti, koji, budi Bog s nama, kakve sve bremena teška nameću ljudima. Da govorim detalje, prepoznaće se. Kanonima piše, 12 dana od Božića do Bogojavljenja se ne posti, a pričešćuje se. 7 dana od Uskrsa do nedelje se svetih ne posti se, a pričešćuje se. Ko je taj ko je obavezao da mora obavezno post ispovest pre pričešća? Nema toga, deca, u kanonima. Nema. To su oni koji nemaju vere i koji misle da je post važniji nego pričešće. Post je post i svetinja i nemojte da se varate da ja mislim da ne treba post. Ali ima kad se posti, a ima kad se ne posti. A pričešćujemo se. Mi smo ljudi slabi, jer je Bog je milosti. I uvek da znamo kad prilazimo Bogu i kad prilazimo čaši svetoj, ko je dostojan, neka pokaže. Sveti Zlatoust je govorio, Zlatousti. I jednom godišnje da se pričešćuješ, nemoj reći da si dostojan. I češće da se pričešćuješ. Sveti opet isto. Sveti Sava u tipiku studentičkom 4 puta nedeljno se pričešćivali. Najgori je kad je čovjek rob sopstvenik, sam sebi rob. Govori individualna psihologija, psihologija dubine, da čovjek treba da budeš ti, da ne budeš niko, da nemaš nikakav ideja, ali oni misle obično kad mi kažemo da je Bog prvolik čoveka, da je to neko super ego kome mi treba se počinjavamo i to onda tiranje nad čovekom. Pojma nemaju jer nemaju živi osjećaj. Šta znači? Da je Bog prvolik čoveka kao poziv nepostojećem da postane i da bude biće, ne biću da postane biće i da stremi iz svojih bogodanih velikih kapaciteta, velikih zaloga, koliko je Bog stavio u čoveka, možemo samo slutiti kad vidimo jedan atom, kad se razbije kakve strašne snage, a te kakve duhovne snage u jednom atomu ljudske duše, u jednom umetniku, u jednom pesniku raskrivaju se ogromne mogućnosti. U velikim momentima radosti, tuge, slobode, razočaranja, vidi se kakve strašne snage čovjek u sebi posjeduje. Prethodne sedmice smo krštavali 5 dete izbeglica naših. Došlo ono 4. To je radost bila, svi smo učestvovali, mala se Marija krštavala, a njena sestrica Petra, 3 godine. I uvek je prva na pričešće napreda, ima ovako kikice.
pozadi. I ja je uvek diram, a zašto meni ne daš da napravim ja ovako? Ne možeš ti, kaže. I ona čeka tamo, prva se pričesti, čeka popove da izađe i okrene se, kaže, a ja sam tu s narodom, Vladiko, imam konja sa krilima, ona ima igračku koju gura na točkićima iklom. Ona to za nju sve živi. Čudo od radosti detinje. Deca umeju da se raduju, zato što su još nepatvorena, da se od dece učimo radosti. Imajte to poštovanje prema životu. Imajte tu želj za životom, istinsku, nepatvorenu, dečju. I gde god odem, samo su malo nemačka deca ovako usukana, ne mogu njima mnogo. Jevrejčad, Arapčad, Amerikančad, Ruščad. Da imamo tu radost dečju, da budemo deca. Budite kao deca, govori Gospod. Da steknemo tu prostotu, da praštamo. Bože moj, koliko čovjek jedan drugome očepi, nanese, uvredi. Kad bi sve na tome stajali, nije velika mudrost sagledati samo svoje grehe. Sveti Antonije kaže, prostri grehe predasve, kao kofu prljave vode i preko njih gledaj Boga. Ne daj da ti greci zatamne i zaklone lice Bože. Ne znam koliki su i da su. Dakle, radost života znači vera živa, ljubav istinita. Nisu bitni odnosi čovjeka prema Bogu, nego koliko on na njega liči i koliko se odražava jedan u drugome. Da kažem najkraće, veliki teolog pravoslavni, sveti Maksim Ispovednik, jedan od među najvećim ocima iz 7. veka je rekao, ljubav je takva da ona Boga čovekoljubljem nizvodi na nivo čoveka, a čoveka bogoljubljem uzvodi na nivo Boga, izjednačuje ih. Ljubav čini partnerstvo, ali ljubav kao sloboda, ne ljubav kao otmica, kao nasilje. Vi dobro znate koliko je danas zloupotrebljena ljubav i, nažalost, mrcvarena, mučena, maltretirana. Zašto? Zato što je ljubav odvojena od slobode. Ili se nameće sloboda bez ljubavi i Bog je mogao tako Adamu da uhvati za ovo pa da kaže, mali, sedi ovdje, znam ja šta je bolje za tebe. A onda bi Adam mogao da kaže, dobro Gospode, a da sam mogao nešto drugo nego to što ti hoćeš. Pa su izmislili Gospoda polupismena da je Hrist. Ne postoji Hrist, postoji za Engleze i za Francuze, njihov je problem. Hristos, kao moj brat Slobodan, ako ubrišete an, da je slobodan, slobodno ne znači ništa. Dinamičan, ako kažete dinamič bez ono an, to je glagolski pridev koji označava u onom završetku, sad se naglaša Hristos. Znači da je on pomazan. Deitas latinsko ili trinitas, trojstvo, Hrvati su preveli trojstvo. Nisu mogli da kažu trojica, trias. I ostalo je kod Hrvata trojstvo, sve to trojstvo. A sve to trojstvo šta je? To je otprilike 3 svojstva. A trojica nisu 3 svojstva, nego 3 ličnosti. Otac, Sin i Duh Sveti. Ne bi ja rekao tako osvaja. Sloboda se doživljava. Osvajanje ima u sebi nečega sezanja na tuđe, recimo. Ta reč osvaja mi se ne dopada. Nego boriti se, podvizavati se, živeti za slobodu. Ona nam je već tu data. Mi nema šta da osvajamo. Mi treba da je branimo od napada, recimo, afekti u čoveku koje smo delimično nasledili, delimično imamo, oni se razviju u nama, pa onda počinju oni da gospodare. Predodređujemo, recimo, slavoljublje, gordost, ili šta ja znam, slastoljublje, želja za posedom, gramzivost, tako dalje. I treba tu slobodu braniti. Ona je nežna, ko povetarac, lahor, kako kaže prorok Ilija. Dakle, da budem normalan čovjek. Dakle, da imam svoje osjećanje, poštovanja, dostojanstva. Ne da govorimo mi smo najveći narod, mi smo ne znam šta, priče, ko stranke što govore. Ali, jedna makar treba jedno samopoštovanje. Ponižu nas, neće nas ponižiti ako mi sebe ne ponizimo. Ne verujte i novinarima. Zašto? Novinari imaju danas pretenziju da oni prenose, da oni objašnjavaju svijetu, da oni predstavljaju. Ima ovdje jedna novinarka, video sam je, koja recimo smatra da crkva podcenjuje novine. Nikoga ne podcenjujemo, ali gospodo, ako ćete radite posao u službi istini, prenesite ono što je rečeno, makar skraćeno. Ne slušajte novinari, ja vam kažem, znam da će me napasti. Ne znači to da svi novinari nisu takvi. Nažalost, u novinarima postoji tekako cenzura.
Cenzori novinara su malo više njih i nevidljivi, sive eminencije, a cenzori su ispruženi da se vide Mirko Đorđević, to su jezuiti, inkvizitori koji žele da kontrolišu srpsku javno mišljenje, da ne može Atanasije da kaže tako, zašto ne može? Glupi postao živ, kaže narod. Odbite mu na glupost, ali on ne mogu da trpe, oni su netrpeljivi, gospodo. Ja govorim o netoleranciji, nemojte prozivati, nemojte, gubno vreme, o netoleranciji takozvani tolerantnih. Ljubav se otvara, vi ne možete ljubav nametnuti, oteti. To je bila tiranija, to je sjajno opet Dostojevski pokazao. Ne možete vi stvoriti srećno društvo, namećući da će to biti sreća, tako su marksisti radili, tako socijalisti od početka, onaj Saint-Simon i oni, kad je Dostojevski protestovao. Nema života ako nema živih, nema ljubavi ako nema ljubećih, nema večnosti ako nema večnih. Znate, to je osnovno hrišćanstva, ta ličnosnost koja nije individualnost ili narcizam. Hrišćanstvo je zajednica, čovjek je stvoren po slici zajednice Svete Trojice, da bude zajednica. Jov je pravedni stradalnik to govorio. Šta je čovjek? Umre i postaje samo hrana crvima. Ako je to kraj, onda... Ali je Jov govorio sa rastočenim očima od gube, sa rukama, rugala mu se i žena i sluge, došle da ga teše, drveni advokati. On kaže, vi ste dosadni. Ja znam da je živ moj vaskrsitelj i da će stati nad ovim prahom. I ove oči vidjet će ga i ja ću ga ovim rukama opipati. To je vera u vaskrsenje. Ne u besmrtnost samo. Imate na zapadu besmrtnost duše. Besmrtnost duše šta je? Imali su i Grci šta? Kuda, gde? Jednom sam se probudio kao mladi rođakon. Pa zamislio sam sebe, doživio da sam negdje u svemiru. Sve pusto, beskraj, ali pusto. Nema lika moje majke, umrla je rano. Nema lika Božjega. Kad dete plače kolevci, pa se nadnese majka, sve zaboravi. Obraduje se. Susreće lik svoje majke. Bog se nadneo nad bezdanom i stvorio se svet. I stvorio čoveka po liku svome. To je Hristos. Po liku sina svoga, po ikoni sina svoga mi smo stvoreni. I zato je on postao, kako divno kaže vladika Nikolaj u Kasijani i onaj Stosov ljubavi, najmanje delo, najbolje što je napisao. Sve mu je dobro, ali da je Hristos stvorio svet i uzeo nas odgovornost za svet i zato je došao u svet. I zato je proputio naš put. I zato klikću svetitelji njemu. Dakle, jedino novo pod suncem je on. Jedini koji je uneo u ovu smrtnu čađevu planetu, uneo je svetlost vaskrsenja. Uneo je život. I taj život je neugasiv, neuništiv. Nema te sile koja će život da uništi. Jer ostaju živi. Imate u indijskoj filosofiji, u indijskoj religiji, budinoj, onaj Siddhartha, onaj Hermann Hesse, Nemac je postao budista i napisao knjigu Siddhartha. A Siddhartha je sličan kao roman ovome knjizi propovednika. Probao je sve razne varijante religije, filosofije i završava se Siddhartha beznađem, bezličnošću. Prelazi jednim splavom preko reke, Kind, ne znam, i vidi kako su oni talasi odlaze, privremeno se obličaju nešto, onda se rasipaju. To je ljudski život po Siddharti. To je kredo, vjeruju s Hermana Hessea kad je postao budista. Besmisao. I zato se završava sva ta religija nirvanom. Ni znaš je postoji, ne postoji, šta je nirvana. Ako ima besmrtnosti, nema besmrtnih. Ako ima života, nema živih. To je poenta. Nije bitno samo i produžiti život. Koji život? Biološki. Naš nesreći Artemija napada globalizam, to je glupost. U stihirimna večernjima slava Božića pevamo Augustu jedinonačnosti. August je prvi zaveo jedinonačanje, globalizam u imperiji. I to je omogućilo da Hristos dođe da se zapiše u rodnom Vitlejemu, po ocu. Glupost je napadati fraze. Što je loš modernizam? Što je loš konzervatizam? Jedno i drugo su dobri. Ali kakav je sadržaj, smisao? Ima nevaljalog konzervatizma, ima nevaljalog modernizma. Kakav je sadržaj toga? Tako i to. Ali navikli su ljudi na slogane, na parole,
znate, a ne na trezveno razmišljanje. Kaže mu, ja bih vas više voleo da se kolebate, da se mučite, da se porađate, da ko Karađorđe povraćate od jeda i da razmišljate ozbiljno o svojoj ostavci. To je onda političar u kojem mogli imati poverenja. Ovakvih nam je dosta. Sva rešenja ste imali i samo ste pokrenuli đurak naopako i sad nam pričate drugu priču, a mi sa vama tonemo. Da je iole čovek od srpskog karaktera treba da podnese ostavku. Da ne gleda šta će biti, samo jednostavno da ukloni se i da pusti ovaj narod njegovoj sudbini. Neće nastati haos. Ko što oni misle, ko što prete, posle nas haos. Zna se ko je to govorio, posle mene potom. To samo pretenciozni ljudi mogu tako da kažu. Ovaj narod nije, ako nam dođe do stani pane, umećemo se snaći. A neka se oni samo ostave od svoje torture, od svoga totalitarizma, od svoje blokade koju hoće nas da blokiraju. Neće uspeti, neće uspeti. Čovjek kao biće podviga, biće rasta, biće napretka. E sad, to je fakat. Doživljaj, svi to doživljamo i svi želimo nešto veće, bolje. Otkud to u čoveku? U onom dokazu ontološkom postojanju Boga, Anzelma Kenterberijskoga, čim čovek ima neke slutnje o nekome Bogu, nečemu većem biću od sebe, otkud mu to? Schleiermacher i posle Feuerbach je na zapadu tumačili da su ljudi izmislili Boga. Da, gospodine, ali kako su ga izmislili većeg od sebe? Je samo mogao Mirhausen da sebe izvuče za kosu iz blata u koje je upao. Ovdje dobijamo nešto više nego što imamo kako se zovu, imate one postavke za zaključke. U zaključku imate više nego što imate u tezi ili u antitezi. No, to je zato što je u čoveku založeno Božji lik. Kad čovek stane uspravno i raširi ruke, imate krst. I zaista je čovjek sazdan u znaku krsta, ali krst uspravan. I krst sastavljen iz dva činioca, iz dve komponente. Iz uspravnoga ili vertikalnoga i iz vodoravnoga ili horizontalnoga. Jedno bez drugoga ne daje krst. Tako i čovjek, ako nije uspravno biće i ako nije biće sa raširenim rukama prema stvarnosti oko sebe i pre svega prema drugim bićima oko sebe, onda nije pravi čovjek. Boga je stvorio da bude gospodin. Možemo to gospodin reći i gospodar, ali reč gospodar može biti opterećena i često je opterećena, da je to samo gospodarenje. Ali s druge strane i reč gospodin može biti shvaćena sasvim usko, ko što je danas, da su to gospoda, da su to onima koji manje više ne rade, koji nisu, dakle, pravi ljudi, potpuni ljudi. No svejedno mi ćemo zadržati te reči, jer na slovenskom reč gospodin znači u isto vreme i gospodar, ali znači i gospod. Boga je stvorio tako da bude gospodar prirode, ali i čuvar prirode i obraditelj prirode. U raj kad ga je uveo, a raj je bio samo simbol siže celoga sveta, cele zemlje, on mu je rekao da ga čuva, da ga obrađuje i da vlada, gospodari celom zemljom. Međutim, čovjek je slobodno biće. U tome je pre svega u toj njegovoj slobodi njegova bogolikost. Pitali se ljudi, odgovarali u čemu je to čovjek slika Božja. I ima raznih odgovora koji su uglavnom delimični, da je to zato što je razumno biće, svesno biće, da je živo biće i tako dalje. Najčešće zadržavali na tome da je razumno biće i da gospodari nad okolinom, da je to po tome on slika Božja. Međutim, najsuštinskiji element, onaj činilac koji čini čoveka, koji ga sačinjava, ili kako kažemo, konstituanta čoveka, to je da je čovjek slobodno biće. Sloboda odmah podrazumeva, naravno, i svest, i razum, i moral. Kao slobodno biće čovjek je i odgovoran za sebe. Sloboda nije haos, sloboda nije ćef, nego sloboda je potpuno svesno, ali savesno i odgovorno ponašanje. I Bog mu je dao odnos prema prirodi takav da on bude gospod
prema prirodi, dakle, ako hoćete gospodar ili kako lepo kažu svetitelji, car prirode. Ali da se slobodno prema njoj odnosi i da ne dozvoli da postane rob. Vratit ćemo se na to pitanje rob, samo da se vratimo na ovo nazvanje čovjeka da je car, da je zaista gospodin i gospodar. Sva priroda okolo, kad je pogledamo, kad je izučavamo, kad je pomno, sa ljubavlju pratimo, ona u stvari sva gleda u čoveku svoga gospodara, svoga cara. Sve životinje, ako dobro zapazite, čak i one koje su divlje i recimo krvoločne, i one imaju neko poštovanje prema čoveku. U raju je tako bilo, Bog je sve doveo, sva živa bića priveo Adamu da im on da ime. A davanje imena je bio znak da im on određuje i omen njihov, ne samo nomen, dakle ne samo njihovo imenovanje, nego i njihovo pravo biće da naznači time. I životinje su poštovale. Čovjek do potopa nije bio mesoje, nije jeo životinje. Tek posle potopa je počeo da jede meso. Odnosio se na životinjama onako kako se kod svetitelja vas postavljalo. Recimo, sveti Serafim je medveda hranio i sa njim u blizini živeo, sveti Gerasim na Jordanu, Lava i mnogi drugi ljudi. Ali tu je i delikatan njegov položaj, da bude gospodar, ali da bude u isto vreme i služitelj te prirode, da je čuva, da je rukovodi, čak da bude sveštenik, da je privodi Bogu. To je velika tajna koju je Hristos posle ostvario za čoveka, u ime čoveka, kao čovek. Da Bogu prinosi tvoje od tvojih, kako mi kažemo u srcu liturgije. I sa Einsteinovom teorijom relativiteta, i sa teorijom verovatnoće Heisenberga, i dalje počela je nauka da se oslobađa. Više nije tako mehanički determinisano, određeno. I on kaže, Viktor Trosnikov, čovjek je tajna, ne može se ni izvesti iz bilo koje jednačine, iz bilo kog elementa, niti se svesti na bilo koju jednačinu. Postoji demonska pretenzija, kaže Viktor Trosnikov, da se čovjek spozna do kraja. A to je vlastoljubiva pretenzija da se vlada čovjekom. Mi smo, nažalost, na civilizaciji koja je totalitarna, upravo zato što gazi po ljudskim bićima, ličnostima, slobodi, savesti. Naša civilizacija, euroamerička ili atlantsko, kako se zove, integristička, to je totalitarna. I ona prvo ne poštuje čovjeka u ličnost. U vreme komunizma smo naučili da su važni sistemi, društveni pokreti, da sad su važni opšti zakoni, evropski, ne znam, standardi, ne znam šta sve. Čovjeka nema. Ne čovjeka samo kao prkosnika, kao što je Dostojevski govorio, čovjeku je svojstveno da prestupa crtu. Nego čovjeka jednostavno kao nesvodivog ni na jednu formulu. Bog nije tiranin, Bog nije taj koji se nameće, zato je pred Bogom čovjek slobodan. A da istinskog Boga nađe, ne nekog umišljenog Boga koji ga onda porobljava, nekog Boga po svojoj slici i prilici, skrojenoga, napravljenog, izmišljenoga, i onda čovjek postane rob. Kao što je Marks govorio, da se vrati na njega, čovjek je čovjekov svet. Da, gospodine, ali koji to svet? Kako je ga on zamislio da je čovjekov svet? On je suštinski porobljen tome svetu. I Bog je i dao da se pokazao da marksizam nije uspeo i nije mogao da uspe, jer u suštini je čovjeka porobljavao, nije cenio čovjeka. Čovjek kao ličnost izgrađuje se samo u zajedništvu, u komunikaciji, u opštenju sa drugim ličnostima. Par excellence ličnost, po preimutstvu ličnost je Bog. U zajednici sa njim čovjek se izgrađuje. Pogledajte svetitelje, pogledajte apostola Pavla, pogledajte u naše vreme jednog Nikolaja, hoće da ga mere, svetog vladiku Nikolaja, da ga mere po sebi, pa ga onda proglašuju, ne znam čime, zašto su mediokriteti koji po sebi mere njega. Ili pogledajte kako mere naš srpski narod, to je veliki narod, nije jedini, hvala Bogu, svaki narod je veliki, svaki čovjek je veliki, ali ovaj narod je projavio svoju veličinu i oni ga sad mere po, ne znam, merama nekih, pigmeja, po merama recimo Švajcarca, Šveđana, hvala lepo. Vraćam ulaznicu u takvu Evropu u kojoj će merilo biti Švajcarac i Šveđani. Ako nema mesta za mene ovako kako je Bog dao, Srbina, ili Ciganina, ili Jevrejina, ili Grka, ili Jermenina, ili Španca, ili Italijana, ili zašto bi morali se da vam po kalupu gospodina Kinkela ili gospodina
Busha ili ovih koji su mediokriteti, ali ne samo njih, nego i oni koji iza toga stoje, koji su strašno pretenciozni da nam nametna jedno ropstvo. Zašto da jedan gospodin Ešdaun merilo bude Srba, Hrvata, muslimana u Bosni i Hercegovini? Ko je on? Pusti grešnog popa i, ne znam, Patriku Vladiku, nemojte se sablažnjavati. Ne branim ih, ali i oni su ljudi, telo noseći, u svetu živeći, kažemo, i mi kad se ispovedamo. Zajednicu i ličnost. A oni su probojni, oni su, ne važi zakon neprobojnosti. Da dve stvari, dva bića u istom momentu, na istom mjestu ne mogu sapostojati. Ovaj moj prijatelj fizičar iz Vinče je govorio, a i ovaj Trostnik to isto nezavisno govori, ako se dostigne svetlost brzina brža od svetlosti, onda je potpuno moguće da sapostoje dve stvari, činjenice, bića, na istom mjestu, u isto vreme, da se ne potiru. I on je naveo ovakav primjer. Nauka, ne priča. Rusi su uzeli, malo pravim ekskursije, ali da bi bio jasniji ceo ambijent ili atmosfera. Metuli u atomske podmornice, a znate njihove podmornice na Tihom okeanu, to je moćna snaga. Ruske podmornice sa tim. I stavili su belu mišicu, majku belih miševa, a njih su držali u tom laboratoriju u Moskvi i poslali su tu, kako se zove, podmornicu na suprotnu stranu zemljine ose od Moskve. Ne znam koliko je kilometara, bilo kroz ovo, bilo okolo, i nekim najpreciznijim elektronskim satovima su merili. Brutalno su šilom probadali ove mišiće, malu decu njenu. U istom trenu je majka sva se tresla. On kaže, to je dokaz postojanja jedne duhovne sile koja prožima naš svet, a ne potire ga. To je najbolji dokaz da postoji jedan drugi svet. Bog nas je stvorio bez nas, ali nas neće za večni život stvoriti bez nas. Zašto smo slobodna bića, razumna bića, bića ljubavi. I učešća živoga, živi život je u stvari učešće u životu. Treba da mi u tome učestvujemo. I kako budemo učestvovali, takav će nam biti taj večni život. Depresiju šire Srbiju. A znate li da u srednjem veku, srednjevekovna Srbija, znači od 8. veka, koliko znamo za sebe da smo kršteni, što kaže Nikolaj, naša krštena istorija, do kraja turskog ropstva, do oslobođenja, nije bilo samoubistava u Srbiji. Ajte mi navedite primjer samoubistva. A danas, to je Evropa. Ta Evropa koja se nameće, koja pledira, ona je izuzetno u ime tolerancije netolerantna. Oni govore o totalitarnoj demokratiji, kontradikciju i nadjekto. Treba da budemo, nismo protiv Evrope, za ime Božje, zašto bi bili? Govore mi u Americi, znate da ima 18-19 manastira, jedan Svetogorac za 10 godina uz pomoć Grka podigao. Ima dosta pravoslavlja, jedan naš ženski manastir kod Vladike Maksima počeo još pre. Oni kažu, Vladiko, niko nas ne pita u Americi. Američki narod nije takav. Taksista kaže, mladiću, ženiš se, da. Ovako kaže, hvala Bogu, imam srećan brak, divnu ženu i 2 dece. A da ti kažem, čovjek je možda 35-6 godina. Kad se oženiš, 50% više nisi svoj. A kad dobiješ prvo dete, 100% nisi svoj. Ja kažem, evo nauke od braku, od taksiste. Takvih ljudi ima. Dakle, iziskuje žrtva, ali ljubav se deli i umnožava. Žrtva se umnožava ako iskrena žrtva nije sebična. Sebičluk je glavno zlo čoveka, egoizam, egocentrizam. Nesrećni Freud koji je ušao duboko u probleme ljudske duše, ali je završio ili završava sadizmom ili mazohizmom, mučenjem drugih ili mučenjem sebe. To je ovo što je Solomon davno istakao, taština na taštinama. Nigde ne vodi. Ne izvodi iz tog začarnog kruga. Samoljublje je smrtoljublje. I sveti Pavle apostol kaže, ljudi su postali samoživi jer nisu bogoživi. Samoljubivi jer nisu bogoljubivi. A sveti Nikola je dodao još, Hristoljublje je istovremeno spoj sjedinjenja i bogoljublja i čovekoljublja. Jer je on i Bog i čovek. Zato je vrhunac naše vere hrišćanstvo. Hristos u centru svega. Otac ga, sina svoga ljubljenoga dao, nije zažalio. A kad nam je dao sina, šta nam neće dati?
ali traži od nas ne da mu služimo šta njemu treba naše služenje, nego traži da učestvuješ u tome. Život je učešće, ljubav je učešće. Ne da smo narod bez mane i greha, imamo mnogo zala u nama i oko nas i u ovom našem borenju za opstanak. Mnogi od nas nismo čista obraza, treba to iskreno da kažem, ali imamo pokajanje i ovaj narod je pokajanjem sebe popravio. Zato tražimo oproštaj za zla koja smo kao Srbi počinili, ali borimo se protiv zla koja nam se čine. Stalno ponavljam, stalno naš patrijarh ponavlja, svi Srbi to znaju, treba imati čojstvo. Junaštvo je braniti se od drugoga, čojstvo je braniti drugoga od sebe. Tu odbranu od sebe nalaže. Ne može čovjek da bude počinjen društvu. Društvo, država, to mogu postane, može da bude i Bog, lažni Bog. Religija, lažna religija, nažalost ih ima dosta. Ili ne znam kakva druga, duhovnost, umetnost, možda postane robstvo čoveka, ako nije oslobađajuće za čoveka, ako nije čovek koji je gospodin i prema tome što se projavljuje kroz njega i umetnost. Nije umetnost veća od čoveka. Nije veća vrednost lepota od čoveka. Dobrota nije veća vrednost od čoveka. Tu je velika tajna, velika veličina, neshvatljiva čoveka, ali samo u zajednici sa drugim ličnostima. Pre svega sa Bogom, onda i sa, to je vertikala, onda i sa drugim ljudima. Ne možeš se samo voleti Bogu, može, ali to će biti lažno, nepotpuno i nažalost na štetu čoveka. Raduj se, Atanasije, tvoja je ovo zemlja, u njoj si proslavio Božijeg Sina, proslavit će i ona tebe, proslavit će te Hercegovina.